Stanici morat će još malo da se šeta, pre opere evo i baleta. Doduše, odabrali smo pogrešan čas za isti, ispostavilo se da su svi u vreme snimanja na istoj umetničkoj pisti. Vežbala se opereta, nikakva šteta, u lovu na zanimljivu priču takva stanica ne može da smeta. Par godina nisam se bavio praktično ničim, išao sam u osnovnu školu. Naravno, do jednog dana dok se u osnovnoj školi nisu pojavili profesori iz baletske škole. I eto tako sam se ja zadesio u ovom pozorištu, odnosno u ovoj baletskoj sali, gde sam već 26 godina, kako ja zovem ovu salu, mučionica. A zašto tako? Pa zato što je fizički ova umetnost veoma teška i mnogo, mnogo truda moraš da uložiš da bi postao neko i nešto. Naravno, godinama se stiče iskustvo, napredak, igraju se određene uloge i ti kroz te uloge praktično napreduješ iz kategorije u kategoriju, treća, druga, prva solistička i zatim postaješ prva. Još pokret dva i priča je gotova. Kao ptica u letu nestaće još jedno slovo o baletu. Kao da ništa nismo ni rekli ako ne budemo makar malu prednost stekli. Trendovi moderne igre ne zaobilaze ni ovu stranu sveta. Nikada i neće. Balet, to se kreće. Balet od pre, recimo, 40-50 godina nije isti kao što je danas. Puno toga je poboljšano, unapređeno, recimo skokovi su, tako kažem, postali viši. Više okreta se sada radi nego što se radilo pre 40-50 godina. Balet Srpsko Narodno pozorište iz Novog Sada u svom sastavu ima i takozvani forum za novi ples. To je znači manja grupa naših igrača, članova, koji su zainteresovani i za neki drugačiji, moderniji izraz i istražuju znači i svoje sposobnosti i nove tehnike i rada i izraza i postižu čak izuzetno lepe rezultate. Virtuozni pokreti baletskog prvaka. U Labudovom jezeru ne postoje vrata, figura laka, u tome je kvaka. Ne može ruka svaka biti laka za hvatanje praznine i koreografske mete. Opa! Dođe smo i do piruete. Svi nekuda jure, žure, idu ko muve bez glave. Za koga ti ljudi uopšte predstave prave? Za par odabranih duša koje instinktivno znaju kome će sve svoje da daju. Kultura dolazi iznutra, mnogi bi hteli slavu od zore do jutra. E pa, malo sutra, pomešali smo uloge kao da vežbamo, pa kako će se ko snaći? Znate, vreme se u pozorištu ne traći, za razliku od kladionice ili sekcije za odnose i konsulting u kompanijama koje se bave istraživanjem proizvodnih procesa zarad efikasnijeg učinka u izradi strategijskih planova i kuvanja klin čorbe. Kultura ovu bitku ne dobija bez nekulturne borbe. Dosta glume, baletskog umeća, pevačkog znanja, malkice sreće i opera kreće. Naravno, nije to tek tako. Skupili se umetnici na brzinu da navrat na nos pokažu zanatsku vrlinu. Ne. Mesecima spremana opereta, premijera na zimu, o detaljima razmišlja se još od leta. Puno se na toj sceni šeta, ali to nije vrzmanje po uputstvu gore-dole. Za vrhunac umetničkog izraza naravno pohađaju se visoke škole. I opet ništa, ako noge na probi ne zabole. I te kako? Mora da se radi, ponavlja dok se dlanovi ne oznoje veoma da ne bude vrlo. Peva se iz stomaka, dve tačke, zaboravite grlo. I ne samo na sceni, mislim, kojim god da se poslom čovjek bavi, ključ uspeha jeste da je čovjek potpuno predan tom poslu koji radi, bez ograničenja, bez rezerve. Samopouzdanje se gradi godinama. Što ste vi duže na sceni, što više radite, što više probate, vi imate sve više samopouzdanja u sebe, jel tako, samopouzdanja, i sve ređe se dešavaju neki pehovi, da kažem. Znači, pre svega je jako bitno da ljudi koji zajedno rade, ima nas ovde jako puno,
da budu u dobrim odnosima. Nebitno kakvi su oni privatni, ali da budu u dobrim odnosima na sceni, da postoji neka energija između njih, da oni dobro komuniciraju, da oni imaju istu želju, isti cilj, da rade i da stvore nešto što će publika da prihvati. Visoko C. Jedno je što se sme, a druga je pesma da se glasne žice odobrovolje. Malo rada, velika čuda. Opera ne ide bez apsolutnog sluha, apsolutnog truda. Da li ste nekada bili na probi velike operete? Novinarski zadatak da odatle pošalje smisleno slovo u prevodu reči veoma lako mogao bi bilo koji razlog da spreči. Kako? Ovoga puta vreme nije sporno, nego ljudi. Stotinu i kusur kreativnih duša sebe daje do kraja, a u isto vreme reditelja netremice sluša. Treba to pohvatati, nanizati, složiti u mozaik od kojeg ne zabole oči, svi kao jedan, a čini se svako svakoga koči. Prava meta, pogrešno rastojanje, postoji rešenje, popneš se na balkon i slike se smanje. Nema druge, gospodari kulture, a istoj i sluge. Pitanje je jedna velika ljubav, jedna velika odricanje, jedna velika ljubav prema sceni, preispitivanje samog sebe, šta ja zapravo želim, šta želim da pokažem publici, jer kada odradite, kada date sve od sebe i kada odradite svoj posao, kada čujete svu tu publiku koja pozdravlja, vaš napor, napor svih tih ljudi koja uživa u svemu tome, koja je došla zbog toga ovde da bi videla tu čaroliju, kada vidite da ste preneli makar delić čarolije, ako ste preneli sve ono što ste planirali, za što je potreban veliki rad, trud, odricanje itd. itd., onda ste uspeli u svom poslu. Poput glumca koji će na sceni proživeti hiljade različitih situacija, i operski pevač prolazi kroz isto sito i rešeto plus pride. Ne računa se samo što oči vide, ne, gluma na stranu, pevanje je u prvom planu. Za to se prvo moraju imati živci ko lijane, koliko god ovde ne bilo zalutalih kao u džungli, ni jedna predstava nije bez mane. Najčešće od svih vezana je za vreme, svi nervozni na probini pod tačkom razno ne sme se skretati sa teme. Uglavnom se ćuti kada se ne peva, pravilo tišine poštuje svako, postati drugi, to se može jedino tako. Čim izađete na scenu morate da se stopite sa likom koji izvodite, tako da kad god stanete na scenu u vama se probudi neka nova ličnost. Na probama vi morate da pronađete taj lik koji glumite, a na premijeri ili naravno na predstavi vi ste već savladali sve osobine tog lika i možete uverljivije da prenesete to na publiku. Da li se ova profesionalna deformacija dešava i u vašem poslu? Pa naravno. Da li zapevate kući kad seckate šargarepu? Pa pevam i to, ali više mi se čini da je ta neka profesionalna deformacija u smislu da sada retko sednem da slušam operu, baš zato što volim, nego uvek tražim kao ovo je dobro, ovo nije tako dobro. Znači, čini mi se da više se opustim kad gledam neki film ili neku pozorišnu predstavu, nego kad gledam baš operu. Uvek znam šta slijedi, pa kao, jao, da li je sad ovo dobro, da li će biti dobro. Zamislite, sunce prži, leto. Svi na moru, a vama će Rigoletto. Čuvena